Godišnja tradicionalna izložba Udruženja likovnih umetnika Pirgos Art otvorena je sinoć u galeriji Čedomir Krstić. Izložena su dela 28 autora. Predsednik udruženja Dejan Cvetković kaže da je uglavnom reč o tehnici ulja na platnu, ali ima i grafika, crteža, skulptura i fotografija. Sada 28 izlagača, ranije, prošle godine je bilo 26, sad smo malo napredovali. Imamo 52 ukupno rada izložena. Raduje me što ove godine imamo jedan mozaik, Stefan Tošić, naš mladi član. I onako, mislim, većinom ulja su na platnu, ima nešto malo crteža, vidjet ćete, znači, interesantna je postavka. Cvetković dodaje da je ova izložba značajna podrška autorima. Smatram da je to neophodno u ovom gradu, da mi imamo svoje mesto i imamo ga, znači, krajem novembra, otprilike početkom decembra smo uvek imali termin. Uvek smo imali otvorena vrata galerije što se tiče i direktorke Radmira Vlatković i ostalih zaposlenih, zaista sve reči hvale. U nama je Mlekarska škola, i ovom prilikom se zahvaljujem, obezbedila, znači uvek kad god, sastavimo se 4 puta ili 5 puta godišnje, ne mnogo, ali imamo i te godišnje skupštine i tako, i Mlekarska škola nam je izašla u susret, imamo jednu posebnu prostoriju gde čuvamo svoje radove i tako. Udruženje likovnih umetnika Pirgos Art 38. izložbu posvećuje preminulom kolegi Dragoslavu Markoviću iz Bele Palanke. Izložba će biti otvorena 15. dana.